straight up. Koncert direktni, Black Stage-a se javljamo. Tamo je sve krem de la krem ekipa. Stare beogradske preživjele fotone. Izvolite novinarko, pitajte što želite mene danas na mom poslu. I tako to. Pa prvo pitanje je kako si? Jesi umoran? Da, previše sam umoran, jedno čekam da se završio. Pa nije još ni počela, kako to? A eto tako, svaki put kad treba da počne, ja uvijek jedva čekam da se završi. Ali kad izađem na binu, vidjet ću da li će me isti nagon kinjiti. Moraš da znaš sve od sebe, očekujemo tvoje najbolje, sve najbolje. Pa mislim, potrudit ću se da sve najbolje izbacam iz rukava, ovim što sam obukao na plus 36. I nadam se da ćete vi uživati, vidimo se u emisiji našoj, doći će Ajsnik rutine, nadam se. Če njega čekamo kao sledećeg gosta? Pa ne znam da li sledećeg, ali bit će vrlo brzo. Mislim, nije on još ništa se nisko govorio s njim, ali tamo ima svega što vole mladi i ne verujem da će odbiti. Tako da vidimo se tamo, obuci se prikladno. Ja sam tvoja bebe, uvijek se obuči. Vidimo se sledećeg. To je bio Migriša, očekujemo njegov nastup uskoro i prenosimo sve najbolje. Mikrofon check, mikrofon cepam, polutkom se klepam, iz pištolja repam, kurave po hudu za klotet će se provale, Mickey Mouse, Ziggy Smalls, original romale. Kao mali igrao sam žurke i gurke, gotivne nam curke, puše nam pandurke, dovedite gamfure, dovedite gamfurke, ej,